Najveća pretnja postojanja ove planete ne dolazi iz polja, već iznutra. Ne dolazi iz svemira, nego iz dubina zemljenog jezgra. To mesto hiljadama godina naseljavaju lenjivci. Nastanjuju kraljevstvo vođeno njihovim liderom, kraljem Glormom. Narode, došlo je vreme da pokorimo bića koja žive na spoljnoj strani naše planete. Neće biti teško, jer su to debela i lenja stvorenja. I trebalo bi da nam bude još lakše uz pomoć prokrastinacije. Prokrastinacija je čin kojim se sve odlaže za neki kasni trenutak. Najbolji čovekov izum za postizanje apsolutno ničega. Ovde vidimo primer prokrastinacije svetske klase. Garfielde, molim te iznesi đubre. Sutra ću. O, i trebalo je danas da očistiš garažu. To ću sledeće nedelje. A treba i da isporučiš jedan paket tetki Ivy. To ću uraditi u sledećem veku. Da. Odlaganje obaveza, odlaganje i samo odlaganje. To je prava prokrastinacija. Da! Dok pričamo, na čitavoj površini sveta izviru naše antene, šireći talase prokrastinacije do svakog ćoška moje planete. Talasi koji će postepeno ojačati tendenciju ka prokrastinaciji. Tako je kosmička energija bombardovala Zemlju, usađujući u svakog muškarca, ženu ili dete dubok osjećaj da sve može i mora biti urađeno kasnije. Ej, pa ti si vatrogasac, Bobe. Trenutno nema ni jednog požara. Ima, ali ću to kasnije. Vrlo brzo stanje je dostiglo mrtvu tačku, što je navelo guvernera da sazove konferenciju za novinare. Otkada niko ništa ne radi, zavladala je potpuna kriza. U cilju rešavanja ovog problema, imenovat ću posebnu komisiju ovih dana. I onako niko nije došao da me sluša. Idem ja polako kući da ne radim ništa. Da, doviđenja, zdravo. Pošto je paralizao život površinskog sveta, kralj Glorm je počeo da šalje svoje lenjivce da preuzmu kontrolu. Osvajanje spoljnog sveta će biti lako. Neće pružati otpor ni malim prstom. Zar misliš da baš niko neće hteti da pokuša? Niko. Pa, postoji jedna mogućnost. Talasi prokrastinacije pretvaraju sve u potpune prokrastinatore. Međutim, ukoliko je neko već bio takav, pretvorit će ga u potpunog neprokrastinatora. Ali verujete li da postoji baš tako lenjo biće? Ne, neću to sada. Čak i ako su talasi pretvorili štene u prokrastinatora, mačka je postala potpuna suprotnost. Da, bacit ću štapić i bacit ću ga odmah. Odmah, odmah, odmah! Idi po štap, mali. Idi, donesi ga. K
Kako to misliš? Donećeš ga kasnije. Ne mogu time da se bavim. Posla imam preko glave. Garfield je postao najambicioznije biće na zemlji. Izneo je đubre. Očistio je garažu. Čak je odneo i Johnov paket kod njegove tetke Ivy. Nemoj ništa da kažeš. Ti u stvari ne učestvuješ u ovoj epizodi. Znam da je večera za 3 sata, ali mislim da ću jesti sada. To je jedna od prednosti kad ne odlažeš aktivnosti. Ali Garfield je očigledno bio jedini koji se tako osjećao. Baš sam hteo da spremim teleći ribić, ali kasnije ću. Ne, ne, sada, spremi ga, spremi ga! Uostalom, ne mogu u kupovinu, nije mi legla plata. Plata? Idem da ti je donesem. Ali poštar više nije dostavljao poštu. Pozabavit ću se time pre ili kasnije. Verovatno kasnije. Pa kako ću sada da dobijem hranu? Znam, Vito. Čak je Vito pizza majstor bio. U stvari, već znate šta sledi. A, moja mala mačkice, trebalo bi da ti ispečem ne jednu, ne dve, nego 10 pizza. Da, da, kreni, uradi to sada. Čim se vratim sa godišnjeg odmora u Italiji. John neće ništa da radi. Odi ništa ne radi. Poštar neće ništa da radi. Vito ništa ne radi. Šta se desilo? Mačka je proučavala uzrok, ne znajući da je on bio udaljen samo par ulica od njega. Kako je i mogao da zna da se kralj Glorm i lenjivci iz zemljenog jezgra nalaze u tom trenutku u parku, hrleći ka površini, okupljajući se pred početak potpunog osvajanja sveta. Lenjivci? Osvajanje sveta? Reci mi više! Koriste prokrastinacione talase kako bi... Da, reći ću ti drugi put. Ne, reci mi sada, čak ni narator ne želi ništa da radi. Rekao je da su u parku. Do sumraka, narod sa zemlje će biti porobljen. Ima li koristi od njih? Kako to misliš? Narod sa zemlje ništa ne radi. Koliko korisne mogu biti sluge koje dan gube? Da, kome su potrebne? Kome? O tome nisam razmišljao. Znam. Jednom porobljeni, pritisnuću ovo dugme da preokrenem efekat talasa, prokrastinacije i učinim ih korisni. Živio Glorm! Vlada sedna na površini i slanje! Dakle, ajde da porobimo stanovnike površine i onda ću pritisnuti dugme. Ovde, Smeško, poštedeću te toga. Stvorenje sa zemlje koje nešto i radi, zgrabite ga! Da vidimo, spomenuo je ovo dugme. Ej, idem da spremim večeru. I dok budem kuvao, bacat ću ti štap kako bi ga ti donosio, odi. Mogu raditi 2 stvari odjednom, pa čak i 10 stvari odjednom. Gospodine Arbuckle, donosemo poštu. Platni listić je tu. Gde god da je trčao, hrabrog mačka bi pratili lenjivci. Mislim da je uspelo. Narator govori. Trčao je najbrže što je mogao, dok u zamku nije upao. O-o, baš tako. Daj mi uređaj, a posle toga ćemo te uništiti. Interesuje me šta će biti ako pritisnem dugme prokrastinacije na našoj strani. Ovo stvorenje će biti uništeno.
Ma da, možemo to i kasnije. Eto! Ja sam uporad, slažem se. Ja! Upravo si. Možemo to i kasnije, tako je. Wow, dobro je što su jasno obeležili ovu stvar za mene. Treba da osvojimo površinu zemlje, ali to možemo i za nekoliko hiljada godina. Da, može se sačekati, tako je. I tako Selenjimci i njihov lider vratiše u rodni grad u zemljinom jezgru. I niko ih nije video dugo, dugo vremena. Ćao, Odi. Još jednom sam spasao svet. A rekao bih da se ova epizoda završava. Samo nam fali šala za kraj. Šala za kraj? Znaš da uvek završavamo nekom mojom duhovitom replikom. Scenarista će mi poslati sledeću repliku koju treba da izgovorim. Trebalo bi da stigne svakog trena. Da, svakog trena. Nadam se da nije odložio. Ne znam baš to odlaganje.